Šešelj upozorio Albance. Za TV Pink otkrio koje dve zemlje stoje iza divljanja na Jarinju i Brnjaku. Najvažnije u svemu ovome da Srbi ne nasedaju na provokacije i da ukoliko dođe do pucanja, Srbija neće ćutati, rekao je za Pink dr. Vojislav Šešelj i lider SRS, a govoreći o aktuelnoj situaciji na Kosovu i Metohiji. Šešelj je istakao da je najvažnije da Srbi sačuvaju jedinstvo i odlučnost i da ne nasedaju na provokacije. Ako neko zapuca, srpska policija mora zapucati. Neka se ne igraju s vatrom. Ovo što sada rade, ide na njihovu štetu. Srbija je prošli put bila suzdržana, ali sada neće, rekao je Šešelj. Kako kaže, ovo sada nije Srbija iz 2000. godine. Sad je Srbija neuporedivo snažnija i ne vredi se s njom ovako igrati. Sad upozoravamo celi svet da Albanci rade nešto što nije dozvoljeno. Amerikanci stoje iza ovoga. Ovo je samo jedan u nizu pritisaka na Srbiju. Velike sile su se samoorganizovale da vrše pritisak na Balkan, ističe Šešelj. Kako kaže, oni su zamislili da preuzmu sad u potpunosti sever Kosova. Voleo bih da ne dođe do krvoprolića, a ako dođe onda je stvar gotova, rekao je Šešelj. Na pitanje šta bi on uradio da je na mestu predsjednika Vučića, Šešelj je decidno odgovorio, Vučić je konsolidaran, jasan i odlučan. Ima podlogu u ekonomiji, vojsci i policiji. Ja bih bio oprezan, ali odlučan kao on. Mislim da se nas dvojica slažemo u tome. Ja nemam šta da mu zamerim. On je svestan komu radi o glavi. Voleo bih samo da ne dođe do krvoprolića. Mi nećemo bežati, a pogroma nad Srbima, kao što je i Vučić rekao, neće biti, rekao je dr. Vojislav Šešelj. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnovije vesti, zato nas zapratite.